I posle petog kola ženski rukometni klub Pirot je bez bodova u Super B ligi. Bodovi iz Pirota nakon Petrova Radina odnela je i ekipa Pančeva. Rezultat 27-37, poluvreme 15-17. Baš kao i protiv Novosađanki, Pirot je protiv Pančeva krenuo silovito. Posle 8 minuta 4-0 za domaći tim. Međutim, u narednih 5 minuta potpuni preokret. Gošće u 14. minutu prvi put dolaze u vođstvo 8-7. Do odlaska na odmor izjednačena borba. Blistali su golmani Milica Ilić iz Pančeva koja je zaustavila 2 sedmerca i Anatolić kod Pirota koja je sakupila 5 odbrana i čak postigla 1 gol. Posle 30 minuta na semaforu 15-17. U drugom poluvremenu mnogo bolje igra Gošći. Opet je do izražaja došla duža klupa. Blistala je Elisaveta Marković uz 6 postignutih golova, sjajno je dirigovala igrom svog tima. Uz njene asistencije Mitrićeva je postigla 9, Dželajlija i Staniškovićeva po 5, Grujićeva 4 gola. Kod Pirota Simona Tančić je postigla 10, Anita Drinić 6 golova, ali je to bilo premalo za preokret i pobedu. Na kraju, ženski rukometni klub Pirot Pančevo 27-37. Za igračicu utakmice proglašena je Milica Ilić iz Pančeva. Na kraju je sakupila 17 odbrana, zaustavila je čak 3 sedmerca. Nisam svesna zaista da je bilo toliko odbrana, ali stvarno i moji igračice uopšte su odlično odigrale i jednostavno, dobro, ne mogu da kažem, i protivnička ekipa je stvarno bila odlična, ali eto, dali smo se od sebe da pobedimo. Pančevo posle ove pobede ima 6 bodova, Pirotu sledi grčevita borba za opstanak. Ja mislim da ovaj rezultat nije realan odnos snaga na terenu i ovo je rezultat koji je možda napravljen u poslednjih nekoliko minuta. Mi smo znali da će biti teško. Trenutno stanje na tabeli ja mislim da uopšte nije realno i ekipa Pirota ima jedan jako dobar iskusan sastav i ima dobrog trenera, ali tako Ninu Tošić. Ja sam siguran, samo je pitanje vremena kad će i domaća ekipa početi da osvaja bodove. Tako da mi smo znali da je ovo vruć teren, ali ja stvarno volim ovde da igramo i meni je bilo baš drago i kada je rukometni klub Pirot ušao ove godine, to je ponovo se vratio u Super B ligaški, jel tako, rang. Mislim da dovoljno sve govori da nam je već u nekoliko utakmica najbolji igrač na utakmici protivnički golman. Nemamo tu završnicu, nemamo tu koncentraciju kod šuta i to je neoprostivo i odmah vam se i vrati ovako kako se vrati. Sigurno Pančevo nije ovoliko bolje od nas tih 10 golova, niti je bio tamo u Sremskoj Mitrovici ona ekipa toliko bolja, ali neverovatan pad i onda kad jedno i ne krene, onda sve nekako potonemo i pokušavala sam da ih vratim, ali taj mautima i bodrenjem, ali nažalost nisam uspela. Ali kažem, borit ćemo se, videli ste i sami, mi nemamo dovoljan roster igrača i to nas košta i koštaće nas, ali rekli smo da ćemo sa ovom ekipom da guramo do kraja, ja mislim da možemo. U 6. kolu Super B lige ženski rukometni klub Pirot narednog vikenda igra u Prokuplju sa ekipom Topličanina.